Još jedna epizoda, podcast 321. Ako nas do sada niste gledali, uživat ćete. Ako jeste, možda ste se negde navikli na naše teme, na naše goste, na naše ideje. Ovoga puta još jedan bivši rukometaš, Nenad Vučković, Melsungen, Crvena zvezda, u jednom trenutku Francuska šamberi, reprezentacija Srbije, olimpijske igre i tako dalje, ali bivši, jel te boli to što je ta reč tu? Pa vidi, moralo je to da se desi, tako da prihvatam samo da je to sve, da kažem, normalno i to je to. Dobrodošao ovaj naš podcast, u ovu našu malu slačionicu, tu i tvoj dres, evo ga iznad mene, opremljeni smo lepo. Reci mi ovih dana, kako se osjećaš? Pa, obzirom da alergija samo muči, to je jedan mali problem, ostalo je, iskreno ti kažem, super. Eto, neka pozitivna energija trenutno oko mene, generalno i poslovno i privatno, tako da sam jako trenutno zadovoljan situacijom kakva je. Koliko dugo nisi u rukometu? U rukometu nisam, od kad sam sa Pančevom završio, to je već sad će 4. godina. Ti nedostaje? Da. Pa nedostaje mi, ne u smislu igračkom, iskreno, pošto sam se naigrao rukometa. Što, pa mogo si ko Lunde? Da, ali znaš kako, kad čovjek prođe sve, kad treba da prođe i onda se u nekom trenutku zasitiš svega, vidiš da postoji nešto drugo pored rukometa, neki, da kažem, drugi ciljevi, tako da iskreno ne nedostaje mi hala kao hala, da sad uđem i da uzmem loptu, da šutiram na go ili nemam pojma, ja nekako tu svoju aktivnost koja mi je potrebna gledam na neki drugi način da se usmerim i to je to. Sad neka naša ideja, želja, volja ili kako god to definisali je da napravimo jednu retrospektivu, jednu rekapitulaciju svega onoga što postoji kroz karijeru, ali da se setimo nekih zanimljivih stvari i da ispričamo neke priče koje su možda ostale zaboravljene. Reci mi ovako na prvu loptu kad bih te pitao najradosniji trenutak koji si doživeo igrajući rukomet. 2012. Ajde da počnemo onda od toga. Napravit ćemo negde povratak i od Prokuplja, prelazak u Beograd i Zvezde u Francusku i tako dalje, ali ta 2012. svima nama deluje kao godina koja je zaista srpskom rukometu od osamostaljenja donela veliku radost. Ti si od 2006. ako se ne varam bio deo reprezentacije. Se sećaš svog debija? Sećam se. Ja sam prvo debitovao za SCG, tad je Vuja bio selektor i debi mi je bio, tada je bio Antwerpen Cup koji se igrao i to mi je bio debi. Ali zvaničan nastup sam posle toga, ajde da kažem, prvo moje prvenstvo je bilo u Hrvatskoj sa Cveletom. Cvele je vodio, to je bilo 2009. A cijela ta priprema 2012. je li to zapravo kulminacija ili je možda trebalo da bude početak? Kako gledaš sad na to? Pa, znaš kako, mislim da je za tu 2012. sve je nekako, sve kockice su se sklopile. Znaš, dosta nas je bilo već u reprezentaciji, da kažem, duži neki vremenski period. Bili smo u godinama, kako bi ti rekao, najboljim i bili smo negdje na vrhuncu svojih karijera. Dosta nas je imalo poziciju u klubovima gde smo bili, da kažem, vodeći igrači i nekako su se kockice sklopile da to se onako na kraju na najbolji mogući način manifestuje 2012. Kad se vratiš malo unazad, 2010. nije bilo loše prvenstvo, ali je bilo dosta promjena selektora. Bio je tu Sead u nekom kratkom vremenskom intervalu. Znam sa svima kad pričam iz te generacije, bila je priča da je sa Seadom bilo dobro u ta 3-4 meseca koliko je bio tu. Pa je došao nakon toga za 2012. i Veselin Vuković. Koliko ste zapravo vi funkcionisali kao porodica, a deluje negde iz ovog vašeg druženja godinama nakon toga da je bilo tako? Jel grešim kada tako postavim stvari? Pa, znaš kako, ovo što ti kažem, dosta igrača je dugo bilo tu zajedno, mada imao si situaciju isto u reprezentacijama da imaš na okupu dosta dugo neki igrača, ali jednostavno hemija nije ta koja je potrebna. Što se mene lično tiče, a to pokazuje i vreme posle toga, gde smo mi i dalje u kontaktu, gde mi organizujemo neka naša druženja. Jednostavno, bez toga nije moglo to da se desi.
Znači, mogli smo da imamo možda i skup još kvalitetnih pojedinaca, ali smo stvarno napravili, pogotovo taj period priprema za to evropsko prvenstvo i 2012. godinu, mislim da smo tu baš onako, baš još sazreli kao ekipa, dosta smo bili upućeni jedni na druge, izolovani bili u Kovilovu, ciljano je to bilo, tadašnji direktor reprezentacije Vladica Spasojević je... Šta znaju zidovi Kovilova? Znaju mnogo toga, vidi. Ta 2012. Ako ćemo sada pričamo i o nekim tim stvarima, Naravno da hoćemo, naravno da hoćemo. Znaš šta, nije to najbolje krenulo. Nije to najbolje krenulo u smislu da smo mi međusobno morali da rešimo neke stvari. Morali smo da rešimo između sebe i da vidimo da li smo pravi za to ili nismo. A šta hoću te pitam pre toga? Je li zbog Jordana broj ili... Ne, nije zbog Jordana. Broj 23, ja sam rođen 23. avgusta. Ja sam imao 23 godine kad sam otišao iz Zvezde. U Zvezdi sam nosio broj 19 i meni je broj 19 uvek bio onako, da kažem, broj koji sam od uvek najviše voleo. Otišao sam u Šamberi, broj 19 je bio zauzet. Ja sam tek došao, nisam mogao odmah da ga dobijem i onda koji broj rekao, ajde, 23. Tako da i onda od tada sam, da kažem, ostao na tom broju i nosio sam ga do kraja karijere. Dobro, ajde sad kad smo raščivijali zašto taj broj, da se vratimo na taj period. Kako je počelo? Kako su počele pripreme zapravo? Pa vidi, pripreme za samo to prvenstvo su počele, još godinu dana pre toga. Znači, već kad se znalo, ok, dobili smo organizaciju Evropskog prvenstva, mi smo već počeli tu negde, pričam pre svega u svoje ime, da sam ja krenuo negde u glavi da se spremam polako za to. Imali smo, da kažem, neki neuspeh u rezultatskom smislu 2011. u Švedskoj i onda nekako smo završili to prvenstvo sa nekom negativnom energijom. I ovo što sam ti rekao, znaš, mi kad smo se onda skupljali za 2012. morali smo pre toga da raščistimo neke stvari. U smislu, sednete u slačionicu tako je, i svako kaže šta misli. Tako je. Pričali smo mi individualno, znaš, sad, neko je sa nekim funkcionisao super na terenu, možda ne privatno, ali smo gledali da te neke stvari da nas uopšte ne dotiču. Znaš, tako da, iz toga su posle i bilo je anegdota, sad doćeš sad odmah ti pričam ili ćeš... Doći ćemo do svega. A koliko je bilo teško staviti ego po strani? U mom slučaju nikada nije bio problem staviti ego po strani. Svi smo mi egoisti, sad veći ili manji, ali ja što se mene tiče, reprezentacija je bila iznad svega. Znaš, tako da ja sam čak i neku... Kroz karijeru mogu da kažem da ja nisam imao neku ulogu u reprezentaciji koju sam imao u klubu, znaš, pa sam često imao situaciju, znaš, vratiš se u klub, ono te pitaju, čekaj, stani, zašto to ovako, ovde imaš jednu ulogu, tamo drugu, rekao, znaš kako, to raščisti sa sobom, znaš, ja sam to prihvatio tako i dok sam god mogao da pružim 100% to što je od mene reprezentacija očekivala, ja sam bio tu, znaš, da li sam igrao 1 minut, da li sam igrao 5 minuta, da li sam igrao samo odbranu, samo napad, te stvari su mi totalno bile nebitne. Ne mogu da kažem da mi je bilo sve jedno, ali sam uspeo sam jednostavno da taj neki naš zajednički cilj stavim ispred nekog svog ega ili nemam pojma ni ja kako bi se ja lepše osjećao, da li bi sutra neko pričao ili ovako, onako sad, da li sam ja napadač, odbrambeni igrač ili nemam pojma ni ja. Jednostavno sam stavio te neke više ciljeve ispred sebe i gurao sam tako i to je to. Ti dolaziš tih godina kao rukometaš Melsungera, imaš u Bundesligi. I sad, šta je zanimljivo, baš pričamo pred januar mesec, Bundesliga je ove godine prvi put napravila tu situaciju da je skratila svoj kalendar, u smislu dala je svoj reprezentaciji prostor da se priprema ranije zato što je domaćin. Vi ste ulazili praktično iz poslednje kola, nova godina, pripreme i tako dalje. Koliko je to bilo zapravo teško ostvariti? Nisi jedini koji je tada dolazio iz Bundeslige za reprezentaciju.
Znaš kako, to je žrtva koju svaki profesionalni sportista po meni mora da prihvati. Znači, ti sad ako prihvatiš to, onda možeš da se baviš profesionalnom sportom. Jednostavno, to su velika odricanja. Tebe kao sportistu, neko kad gleda sad sa strane, može samo da kaže, ma lako je tebi, znaš, lako je, nije lako. Godišnje kad pogledaš koliko stvari propustiš, koliko sam ja stvari propustio u kući. Znaš, možda nisam, bio sam negde na utakmici nekoj, da li je to reprezentacija, da li je kluba, propustio sam recimo da mi Aleksa ili Andrej izgovore ime ili nemam pojma nijana, što su neke stvari, ali jednostavno se pomiriš sa tim, znaš, pomiriš sa tim, imaš neki rukometna karijera ili sportska karijera, ne traje ona 100 godina, znaš, jednostavno, ok, odrediš sebi i kažeš, ok, narednih nekoliko godina, moj način života je takav, ne postoji ništa drugo što može da te poremeti, znaš, tako da je to sve, ajde da kažem, koliko god teško bilo, nije nešto uticalo na mene, zato što sam jednostavno prihvatio to i nisam, znaš, ne ostaje, sad ću da kukam ja ili nešto, ne, tako je bilo, kako meni, tako i svima. Bundesliga je malo ekstremnija, što se toga tiče upravo iz ovoga, jer kalendar je takav, mnogo ekipa i onda igraš bukvalno do 30. januara, igraš ono 30. januara, sedaš u auto, dolaziš ovde, proslaviš novu godinu i prvog već si na ručku, kako se zove, sa reprezentacijom, tako da je, i trajalo je to godina. Ispravi me ako grešim, pripremni turnir nije bio dobar pre to prvenstvo. Nikako. Nije bio uopšte dobar. Nikako. Kako iz toga izlazite tako da prvu utakmicu otvarate u Pioniru na način na koji ste otvorili? Vidi, taj prvi turnir, mi smo igrali, sećam se, protiv Mađara u Nišu. I uopšte nismo odigrali kako je trebalo da se odigra. U povratku stižemo u Kovilovo, bilo je, baš i kasno bilo. Već smo stigli i naravno organizuje se odmah sastanak. Ko je prednjačio? Vuk je rekao odmah, znači sastanak, ajmo da vidimo, ovo ne valja i to je to. Bili smo na sastanku i sastanak se naravno odužio. Znači tu smo sada videli gde su problemi, šta su pričali u utakmici, kako ćemo, šta ćemo, ovako ne možemo, ako budemo ovako, kako se zove, radili, neće dobro biti. Čak na tom sastanku, ja sam stvarno, bukvalno jedva preživeo. Jedva preživeo, imao sam predinfarktno stanje, znaš, to je zato što smo došli kasno, večerali, onako umorni. Ja sam tada na toj utakmici dobio sam laktom ovde udarac u grudi. I sad kako je to, sedeli u prostoriji dole jednoj gde smo pričali, onda neko zapali cigaru, to je trajalo do 2, pola 3, trajao taj sastanak. I sad negde mene tu krenulo, da me nešto probada, ja kažem, šta je ovo, znaš, nešto nije mi, znaš, ne osjećam se prijatno. Ja pitam, rekao, koliko će još da traje, rekao, ovaj sastanak? Pa evo, kao brzo završamo. Rekao, ajde, rekao, nešto mi nije, kao evo završamo. I sad, stvarno smo možda 10 minuta posle toga završili sastanak. Mene probada ovde, razumeš, guši me, znaš, nije mi dobro. Ja ulazim u sobu, Nikča sa mnom, pošto smo mi celog života cimeri, što bili u Zvezdi, što u reprezentaciji. I ja sad ulazim u sobu i ovako ležem na krevet i u trenutku krećem da se tresem. Znači, celo telo, ali to je nije naš drhtavica neka. Čekaj, koji je to januar? Ne, to je bila EHF nedelja pre toga, to je bio, mislim, oktobar mesec ili tako, kad je već... Znači, pričamo o svim tim pripremama za... Tako je, kad je krenulo. I Nikča, kako se zove, brzo Vladu Radulovića, Vlada Radulović dolazi i vidimo, ulazi, njemu odjednom nije dobro. I sad vidim ja onako koliko sam bio svestan u tom trenutku, jedan po jedan ulaze i kako uđu, vide me izlaze, razumeš? Ja im nešto nije, dolazilo, zvali su odmah hitna došla, ja sam imao tada, ne znam, pritisak je neki bio, slagaću te, što kažu 200 sa 300, razumeš? Znači 300 sa 200, nemam pojma, znači baš predinfarktno stanje. I onda su mi tu dali terapiju i rekli su ako se ne bude poboljšalo stanje, da se smirim, da moraju hitno da me hospitalizuju, znaš. I sva sreća, terapija je prošla okej. Uglavnom, ujutru prvo čega se sećam, gde sam se probudio, i krevet je bukvalno bio, znači od dušeka, pokrivača, sve je bilo mokro. Znači mokro, valjda telo, kako sam sve
kako je telo odreagovalo, znači, ali bukvalno mokro, to ne preteruje, znači, kao malo se oznojio. To je kao da si uzeo ovako ispolivao sad 10 litara vode tu i to je to, znaš. I onda sam naravno išao, kako se zove, na ispitivanja, sve utvrdili su da sam imao neko predinfarktno stanje, pratili su me sve, nisam, to je jednostavno tako, da li se to pogodilo ili šta već kako, nije ni bitno. I sad ja kad sam prošao ta sva ispitivanja, vraćam se ja u hotel, oni već, znaš, završili sa doručkom, ja prvo na Vuka i nešto pričamo, znaš, tu kao nešto se smejem, kao šta je Vučko, smeješ se, a mogli smo jutros žito, kaže, jedemo, razumiješ. Znaš, i to je, kažem ti, to je, tako je sve, znaš, sve smo pokušali da te neke stvari okrenemo, eto, koliko je moguće pozitivno, znaš, da bude. I sad, koliko god to izgledalo sada u tom trenutku stvarno situacija je bila alarmantna, znaš, ali eto, kažem ti, tako je krenulo sa turnirom, pa sa mnom, pa ovo, pa ono, ali ako je sve to moralo da se desi, da bi se desilo to što se desilo u januaru, onda kažem, super. Onda neka. Pa da. Prva utakmica, se sećaš? Sećam se, kako se ne sećam, prva utakmica. Pred tu utakmicu je tolika tenzija bila, jer niko nije znao šta da očekuje. Znaš, čak mi smo duboko verovali. Ja ću da ti kažem, mi smo svi očekivali da ćete dobiti. Ko god bio na tribinama, svi smo očekivali dobiti, jer si igra u Srbiji. Ali generalno rukometna javnost, šira rukometna javnost i, ajde da kažem, ljudi, navijači, nismo mi napravili pre toga neku podlogu gde ćeš ti sada kažeš, ok, to je to. Znaš, i svi su nekako, jer ja znam, nije Pionir bio pun. Nije za prvu utakmicu, znaš. Onda posle kad je sve to krenulo, kad su danci, razumeš, pa posle onda je krenulo i onda smo i mi nekako, valjda nam je posle te prve utakmice i nama pao taj teret koji smo svi nosili, probili smo led. Sećaš trenutka iz slačionice pre te prve utakmice? Tih sat vremena pre zagrevanja, zagrevanje, onaj poslednji izlazak na teren. Pa vidi, na prvu utakmicu misliš? Na prvu, da. Ono što sam primetio od ulaska u autobus, znači u Kovilovu kad smo bili i ušli u autobus i krenuli ka Pioniru, to je takav fokus bio. Da ja se sad naježim kad pomislim na te trenutke. Takav fokus bio. Pa imali smo razne DJ-eve. Ali nego smo mi napravili, znaš šta je, mi smo u stvari napravili, svako je dao neki spisak pesama, znaš, i te pesme su se vrtele non stop u autobusu, znaš, tako da svako od nas, kao sad ja volim ovu, volim onu pesmu, tako da smo bili umereni što se toga tiče. Znači nema neko ko ima najlošiji ukus. Ne. Šalili smo se skoro, ko se najbolje i najlošije oblači u reprezentaciji tih godina? Kako pitanje. Vidi, nisam obraćao pažnju na te stvari. Ja sam uvek, što se mene tiče, vodio računa oko tih stvari. Znaš, voleo sam uvek i da se obučem i da sve. A sad nisam gledao druge, iskreno ti kažem, ko sad ima ukus. Mislim, to je do čoveka. O ukusima ne treba raspravljati. Danci, ta prva utakmica od dve, ajde za one koji ne znaju, nadamo se da neće samo usko rukometi ljudi gledati pa da pojasnimo. Prva utakmica, grupna faza, kasnije doći ćemo finale, ali je li to u tom trenutku bila možda i najveća pobjeda Srbije od osamostaljenja? Jeste. I nama je mnogo značilo. Ja sam opet... Je li tu bitna bila taktika? Mislim, uvek je bitna taktika, to je nesporno, ali... Jeste, ali... Jel se više igra srcem nego... Ali vidi, ti kad pogledaš tu utakmicu, sad da uzemo da je gledamo, ja mislim da je na toj utakmici svako od nas dao i više od svojih nekih realnih mogućnosti. Znači, to je stvarno utakmica bila gde smo mi u odbrani, imaš jednog Stanića na golu. Znači, mi smo znali, koliko je bilo opterećenje, toliko nas je motivisalo. Znači, ti si morao da njih spustiš na taj broj golova gde negde možeš u neku kalkulaciju da uđeš, da ih dobiješ, razumeš? Znači, nismo mi mogli pre utakmice, kažemo, mi ćemo se jurimo s Dancima. S Dancima, ako se juriš, ti si odmah završio priču, znaš. Imaš Stanića, morali smo, znači, u toj odbrani, znači, da poginemo svi, da bi razbranili Stanića, znaš. Onda nošen euforijom, kako se zove, posle prve utakmice, pa Danci, znači stvarno je... Je li vam Hansen bio tada fokus defanzivni? Pa on je
On je uvek, ne samo... U smislu, šta te pitam, je li bilo otprilike zaustavi Hansena, pa ostatak ekipe koliko god bio jak, nek da svoj broj golova, ili je dozirano bilo? Znaš kako, znali smo da preti jednostavno opasnost sa svih strana. Znaš, Hansen je taj gde smo u nekim, da kažem, kritičnim momentima znali da će on da preuzme odgovornost. Pa je onda bio fokus tu, pa smo rekli, ok, ako on iz te situacije nađe najbolje moguće rešenje, našao je, razumeš, ali daj da budemo skoncentrisani na njega da on ne može da reši tu situaciju. Znaš, recimo kad je pasivno ili nešto, znaš, da budemo tu skoncentrisani u 90% slučajeva, on je rešavao takve situacije. Tako da, generalno smo bili onako, timski smo želeli da rešimo svakog njihovog igrača, ne sada da sada ih negde... Taktika i jeste bila, ajde, ko je najslabiji, uvijek je bila desna strana njihova godinama, ako poredimo, daleko od toga da to nisu bili kvalitetni igrači na tim pozicijama. Da se napada sa prostora našeg desnog beka. Ali, u stvari, da njihov napadač, taj koji je bio na desnom beku, da njemu malo više damo prostora, da on tu može, a da mi se skoncentrišemo ovamo, da zatvorimo Hansena i tu levu stranu gde su oni sa krila bili opasni. Mislim, na svim pozicijama. Ja sam i tu imao peh, pa sam i tu doskočio, izvrnuo zglob, pa sam propustio, tek sam za polufinale ponovo se priključio. Čuo sam jednu anegdotu, reći ćeš mi dalje istina, da li vas je u prvom kolu grupne faze, početak utakmice, probudio nečiji defanzivni start, izlazak na igrača, ulazak meso u meso i otprilike okretanje ka klupi i stegnute pesnice i otprilike ajmo? Vidi, ne mogu baš tog trenutka da se setim zato što mislim da smo svi bili nekako u tom fazonu. Znaš, sad, podsjeti me, ako je možda bio u tom trenutku... Da je jedan čovek se zaleteo i otprilike rekao, sad ćete da vidite kako se igra odbrana, zaleteo se, pokidao otprilike protivnika i tad je krenuo naboj. Vidi, ja znam da je Johnny u jednom trenutku imao... I ja znam za njega. Imao je, znači... Pa to je trajalo možda par minuta gde sve što leti oko njega, on je čistio. Znaš, sad ako je to, vezuješ za to, znači to jeste. Propustio si neke delove, neke bitne utakmice, ispostavit će se, vratio si se za najbitniju u tom trenutku. I stvarno sada, kada bi pitao navijače Srbije šta im je verovatno najveće sećanje na reprezentaciju, to je sigurno ta 2012. i polufinale. Onako krcatu arenu, verujem da mnogi ne pamte i u košarci kada igra Partizan ili eventualno Zvezda, da ne pamte u nekim drugim reprezentativnim sportovima, jer tamo, ako se ja dobro sećam, igla nije mogla da padne. Ali bukvalno igla nije mogla da padne. Vidi, ja se... Prvo, koliko te ljudi zvalo za karte? To 1.000.000, eto. Znači, to je stvarno neverovatno interesovanje bilo. Ali kažem ti, mi smo od prve utakmice nekako smo iz utakmice u utakmicu ulivali poverenje ljudima. Znaš, da je to. Da je došao trenutak. Ja se stvarno ježim svaki put kad pomislim na tu utakmicu, sam taj izlazak, ta energija koju smo mi na zagrevanju osetili sa tribina, je nešto što se meni nikada više nije ponovilo. Te energije nije bilo u finalu. Znači, nama je polufinale bilo finale. Znači, mi smo, bilo koja druga reprezentacija, da je bila u polufinalu, da to nije bila Hrvatska, mi bi osvojili evropsko prvenstvo. Znači, to potpisujem. Ali smo mi jednostavno sve što smo imali, i mi, i navijači, i svi smo dali sve, znači, u toj utakmici. A nisam gledao tu utakmicu dugo, iskreno, pogledao sam jedno 5-6 puta u životu, nije dobro počelo. Nije uopšte dobro počelo prvo poluvreme. Vidi, nije zato što smo onako bili malo stegnuti, Stanki nije u početku, odbrana nije stajala kako treba, napad malo onako, znači sve nešto. Međutim, vidi, u nekom trenutku, u drugom poluvremenu, ono što kaže, trebao je taj restart da se napravi u slačionici. Priči, šta je bilo u slačionici? Vidi, nema tu puno filozofiranja, jednostavno, ja sad ne mogu da se setim svega ko je šta kome rekao, razumeš, ništa to nije bilo direktno, ružno, nešto upućeno, jednostavno smo bili svesni da nismo
potrebnom nivou da bi prošli u finale. I onda je svako sa svakim došao i rekao, ok, moramo to, moraš to, Vuk je rekao, moramo to da popravimo, moramo to, ali jednostavno najviše mislim da je svako sa sobom. Svako sa sobom je rešio to šta je loše radio u prvom poluvremenu i sada bilo je ostaje ti 30 minuta da daš sve od sebe, ili si pukovnik ili si pokojnik. Tako da, Bogu hvala, krenulo je odmah početkom drugog poluvremena, krenulo je sve kako treba, nošeni još publikom. Na kraju, kako je utakmica odmicala, mislim da smo mogli 3 dana da igramo, mi tu utakmicu ne bi izgubili. Jel čuješ, to mnogi sportisti kažu, kolika god bila buka, tako si prosto napravljen da čuješ trenera, ali čujete u tom trenutku Vukovića? Pa moraš, jer tebi je fokus na 40x20. Sve što se dešava, ti u nekom trenutku ponesete sve, ali to jednostavno moraš da budeš isključen što se tiče tih nekih stvari i da budeš fokusiran. Tako da moraš uvek da budeš koncentrisan, da li je Vuk, da li je pomoćni trener, da li je tvoj saigrač, možda će neko sa klupe, ne mora to da bude Vuk, ali mi smo jednostavno takvu napravili atmosferu tada da i igrači sa klupe koji su gledali, videli su neke bolje stvari, pa te pozove pa kaže, aj sad uradi ovo, nismo imali taj problem, stvarno, to je tako funkcionisalo, jednostavno napravljeno da je uspeh bio zagarantovan. A šta ti je najveći, flashback, šta ti je najveće sećanje sa te utakmice? Kraj utakmice. I neko olakšanje. Iskreno, znači kad se završila ta utakmica, neko rasterećenje da smo napravili dobar rezultat. Još uvek nesvesni, čak mislim da i neko vreme po završetku Evropskog prvenstva nismo bili svesni rezultata koji smo napravili. Ali kraj te utakmice mi je onako baš i dalje u sećanju, kažem ti, kao neka stvarno doza olakšanja, da kažem, ok, sve to što smo nosili, evo, napravili smo dobru stvar. Koliko ste slavili posle toga? Pa nismo puno, zato što smo znali da nas čeka finale, pa smo to ostavili i rekli smo, ok, finale idemo mi normalno, ideš da osvojiš prvenstvo, to je sasvim normalno, ali smo znali da će biti proslave, pobedili ili izgubili, tako da slačionica, autobus, došli do Kovilova, to i okrenuli se već final. Srbija je taj dan igrala 3 finala, vi, vaterpolisti i Nole. I sve je počelo, znam, ja sam bio klinac, mislim, ja sam pričao to milion puta, meni je ta generacija zapravo generacija mojih idola, jer sam ja tada odrastao rukometno. Sjećam se, Nole igrao finale Australian Opena, nešto, 10 ujutru, i završilo se 10 uveče otprilike, i tad smo svi bili zakovani za televizor, kraj priče, Nole, vaterpolisti, rukometaši, i to je to. Ja sad, kažeš, istrošili ste se polufinale, da je bila neka druga reprezentacija, Srbija bi osvojila, jel nije bilo realno da bude još jedan pobeđena Danska? Znaš kako... Mislim, za one koji ne znaju, pričamo o reprezentaciji koja je otprilike u tom trenutku realno gledano najkvalitetnija. Sa čovekom koji je na klupi jedini u istoriji rukometa osvojio evropsko prvenstvo i sa muškom i sa ženskom reprezentacijom. I da ne nabrajamo dalje. Da. Znaš kako, ja sad kad vratim film, ja dosta u životu, inače, povezujem stvari tako da se ništa ne dešava slučajno. Znaš, i mislim da nisu slučajno Danci osvojili evropsko tada. Što smo mi bili istrošeni, kažem ti, na zagrevanju već u finalu, ja nisam osetio istu energiju koju sam osetio u polufinalu. Istu energiju u areni. Arena je bila krcata. Ali falilo je to malo je falilo da mi osvojimo, kako se zove, prvenstvo. Danci, ako se sećaš kako su oni prošli grupu. Kako? Prošli su tako što imali su X protiv Makedonije i sa X-om oni ispadaju. Na par sekundi pred kraj utakmice Kire šutira, verovatno i njega ponelo, hoće da pobedi veliku Dansku. Brani Landin,
odbija Nešto se... je bilo, spustio se nogda. Tako je, odbija se direktno njegovom odbranbenom igraču u ruke i on baca ovaj već kako se Kire spremio na šut, ovo je već bio tamo u ofsajdu je bio, razumeš? Lindberg, loptu, zabija go, pobeđuje jedan razlike i oni prolaze. I onda su oni su pobedili sve posle. Mislim, tako se jednostavno namestilo, znaš, da je Makedonija držala loptu do kraja, 10 sekundi pasivno baciš je u tribine, doviđenja prijatno. Nikom ništa, Danci... Tada ne bi dobio penal. I Danci su već bivši, razumeš? Znaš, tako da što se toga tiče, jednostavno i njima se to tako namestilo da se sve nekako skocka, a u sportu, znaš kako se kaže, pogotovo u takvom jednom sistemu takmičenja, u relativno kratkom vremenskom periodu, jednu reprezentaciju da dobiješ 2 puta, pogotovo jednu takvu reprezentaciju je jako, jako teško. Imamo još par stvari koje bih volao da prođem vezane za reprezentaciju. Prvo je balkon. Kakav je osjećaj? Ja ću tu stati, nema potrebe ništa više da te pitam. To je nešto što svako ko se bavi sportom sanja o tome. I ja mogu da kažem da sam ja stvarno, što se tiče mog sportskog uspeha, apsolutno ispunjen. Doživeo sam balkon, doživeo sam olimpijske igre. I to je za mene vrhunac, znaš, ne postoji nešto više od toga. Gde opet taj balkon stavljam kao vrhunac, jer opet kažem, koliko god i da sam imao uspeha na klupskom nivou, reprezentacija je nešto posebno. Znaš, za reprezentaciju tu predstavljaš apsolutno sve, i porodicu, i državu, i sutra, znači, nešto što svaki sportista, barem sam ja imao uvek takav osjećaj, sa posebnom motivacijom igra za svoju zemlju. Jel imaš neku anegdotu vezano za taj balkon? Za balkon imam druge, kako se zove, anegdote, recimo šta je najjača fora. Znači, ali to nas je, recimo, pokrenulo i da smo mi došli do rezultata to koje. To je okupljanje, znači, pred samo prvenstvo. I skupljamo se mi u... Gde je bio je onaj... Kako se zove? Ne, nego smo bili u Pazovi. I sada imaš ti, što se kaže, raznih likova smo imali u reprezentaciji. Sad imaš Boću Markovića, koji je lud na svoj način. Imaš likove koji su među kojima, recimo, Čape je dobar momak, znači, jedan kroz jedan. I sad, situacija je bila, nije baš među nama, ono što si rekao, da rešimo sve šta ima, i došao je Velja, došao je Vuk, Momir, svi se mi skupili i sad krenuli smo mi da pričamo i Velja sada kao predsjednik Saveza, on uzima reč i kaže, ok, momci, ajmo sada vidimo, i objašnjava nam sad. Priča nam, pravi nam razliku između čoveka i buba švabe. I sad mi kako se zove, završio je on, kako se zove, izlaganje to i sve, i ide jednog po jednog, pita kako mi sedimo, i on sad kaže, Uroše, čovek ili buba švaba? I ti sad kažeš čovek. Ne znam, Johnny, čovek, buba švaba, čovek. I sad svi idemo, i sad Boća dolazi ovako, sedi, i on njega. Boća, i sad Čape sedi iza njega i Čape zna koliko je lud. Razumeš? I sad pitaju ga, Velja kaže, Boća, čovek ili buba švaba? I sad rekao, kako je tišina, a Čape iza njega. Čovek. I sad u trenutku, znaš, to je situacija, razumiješ, smo mi sad plakali od smeha, razumiješ, znači, namestilo se, znači, sad iz neke ozbiljne situacije je prešlo u totalno ali je to nas, opet kažem, te neke stvari su nas tako... Je odgovorio čovek, samo vi to reći. Ne, pa naravno da jeste, ali mislim, znaš, ali je ta situacija takva, kažem ti, poznavali smo toliko jedni druge da smo znali u određenim situacijama ko može to iz neke zajbancije, razumeš, da odgovori nešto, razumeš.
I onda je to jedna od anegdota vezanih za, recimo, kompletnu tu generaciju. Bilo je milion nekih još drugih. Ali... Turnir, kvalifikacione olimpijske igre, taj odlazak, sve što je vezano za olimpijske igre, to je kruna karijere jednog sportiste, jedne generacije. Okej, možda će neko reći uspeh, neuspeh, ako tako kategorišemo sam plasman, ali sam odlazak u olimpijsko selo je uspeh. Da. Ja sam pričao sa predsednikom olimpijskog komiteta sadašnjim i kaže Boža Maljković, ja sam ga pitao koji je broj sportista kojim biste bili zadovoljni? Kaže, 1. Ja u šoku. Kako 1? Kaže, 1 sportista da ode na olimpijske igre. Mi smo uspeli. Kaže, zamislite sad da imamo 80, 90 zemlja od 6-7 miliona stanovnika. Zato postavljam tako paralelu, zato te pitam kakav je doživljaj zapravo olimpijskog sela, turnira, svega što to jeste. Znaš kako, sam dolazak tamo i ti sa tih prvih nekoliko dana dok je taj deo ceremonijalni i sve to, nemaš sad jasnu sliku svega toga. Barem je kod mene bilo tako. Ja sam tek jasniju sliku imao prvog dana kad su krenula takmičenja. I ti sad ideš kroz olimpijsko selo i ti vidiš ovaj nasmejan, ovaj smoren, ovaj ovakav. I ti tu vidiš u stvari težinu svega toga. Znaš, mi kroz same kvalifikacije kako smo prošli sve i ti sad kažem ti ja ostvari, mislim, vrhunac karijere jednog sportiste je biti na olimpijskim igrama. I onda ti kad vidiš sve te sportiste tamo u olimpijskom selu, gdje ti funkcionišeš sa njima, ono što kaže, juče sam ga gledao samo na TV-u, a danas sedim sa njim. Pa vidi, na mene je Bolt, recimo, koji je tada bio svetska zvezda, i njega vidiš tamo u olimpijskom selu, u kantini, razumeš, on tamo normalno se ponašao. Recimo, bili su i NBA igrači koji su dolazili povremeno, oni su bili Amerikanci. Oni su posebna neka priča. Teniseri, recimo, nismo imali prilike, sa Noletom smo, recimo, samo ceremonija otvaranja kad je bila. Šta su oni veše, Wimbledon? Oni su isto, ali kažem ti, sve te svetske veličine kad vidiš na jednom mestu i tek si onda, da kažem, svestan u stvari da si ti deo jedne... Šta najviše pamtiš sa igara? Pamtim. Ajde, ti ispričam i u šovu, pa dostavim, vjerojatno će ti i drugi pričati te anegdote. Vidi, dolazimo mi u olimpijsko selo i sad treba da se smestimo, nemam pojma ni ja. I preko puta nas je trebala Rusija da bude u onom, kako se zove tamo, paviljonu ili kako god je to sad sve. I sad mi dolazimo i pravimo već plan, gde smo, šta smo, i sad snimamo. Mi nemamo dole u onom prijemnom delu, gde je bilo planirano da se, recimo, neke video analize pravili, šta ti ja znam. Nemamo TV, brate. Znaš, nema TV svima. I sad mi pričamo i samo čuješ Vladica Spasojević kroz olimpijsko selo gura TV, vrate, on ga dovodi, uzeo Rusima, tamo još nisu stigli, razumeš, on dovodi, tamo staje, znači vidi. Kakve god da su olimpijske igre, rezultatski rukomet ili šta god, rekao, meni su te neke situacije bile, mogu ja sada ti pričam o otvaranju olimpijskih igara, znaš, pa sam taj Dobro, to otvaranje koje su napravili, ja pamtim 2008. da sam pratio otvaranje, posle 12. 16. Tokio, toliko godine ne dozvoljavaju mi više istorija, ali stvarno pamtim to otvaranje, kako su oni to koncipirali sa Mr. Beanom, otprilike, da tako kažem, na sceni, baš je onako bilo, upečatljivo je bilo. Vidi, stvarno je bilo fenomenalno, ali sam taj iz olimpijskog sela, kad ti kreneš tamo prema olimpijskom stadionu, znaš, gde opet, kažem ti, sve reprezentacije idu i stvarno je nešto što ću pamtiti celog života. Ono što je, recimo, isto ostavilo na mene jak utisak, gde sam video Novakovu, recimo, veličinu. Ti ideš sad tamo i sad sa strane stoje deca, milion neke dece, znaš,
slikanje, autogrami, ovo ono. Znaš koliko sportista je prošlo pored te dece onako, znaš kao, ja sam sad tu, idem na otvaranje i nemam pojma. Ja mislim, ajde ne preterujem, ali da je on sa 95% te dece stao, slikao se, potpisao autogram, nemam pojma ni ja. Valjda zna koliko je tom detetu bitno da u tom trenutku, recimo, ispuni njegov san. Da će to dete celog života sutra da priča kako je on 2012. na otvaranju olimpijskih igara se slikao sa jednim Novakom Đokovićem. A ti tu vidiš njegovu veličinu, ljudsku veličinu, gde on u 95% dece je, da kažem, ispoštovao, stao, slikao se, potpisao autogram ili šta god. Znaš. Tako da ima tih detalja. Kažem, sama ta ceremonija i onda kad se skupljamo svi pa gledaš opet i kažem te sportiste oko sebe, znaš, fenomenalan, jednostavno jedan fenomenalan osjećaj koji bi ja poželao svakom profesionalnom sportisti da doživi. Ma nema šta, i za novinara je generalno kruna karijere zapravo izveštavanje i rad sa olimpijskih igara, jer je krem svega, svi su na jednom mestu. Novak, Usain Bolt, daj mi trećeg sportistu ko ti je ostavio možda utisak na olimpijskim igrama. Pa ne mogu sad nešto pravo da ti kažem da se setim, ali to je, ajde kažem, njih dvojica su mi onako, znaš, kažem ti, bilo je milion sportista koji su mi sigurno, znaš, video sam i tu je bio i Kobe Bryant je bio, znaš, pa sad i njega vidiš, ali kažem ti, ovo je nešto što sam video i ostavili su, da kažem, neki baš onako jak utisak na mene. 2013. si se oprostio od reprezentacije, ili tako? Tako je, to je posle, u stvari oprostio, znaš kako je to bilo? Mi smo posle 2012. gde smo onako bili poprilično razočarani u kako se to sve i šta se izdešavalo. Pričaš nakon olimpijskih igara. Tako je, nakon olimpijskih igara. I ja sam već nekako tada već razmišljao, ok, to je to. Već sam imao 32 godine, negde mi je bilo imao sam ugovor do 36. godine, 37. sam već imao potpisan ugovor u klubu i to je negde bilo to. Ok, rekao, završavam da se posvetim klubskim obavezama, dolaze neki mladi igrači koji mogu da daju više od mene i nekako sam razmišljao posle tih olimpijskih igara da se oprostim. Međutim, kako smo bili, kažem ti, svi onako normalni i imali smo neke više ciljeve ispred nekih svojih individualnih, tako se i desio jedan razgovor gde je bilo par nas, recimo bio je Nikča, bio je, sad ne mogu tačno se setim igrača svi koji su bili, je bilo nas 7, 8 i smo rekli, većina nas je razmišljala tada u tom trenutku kao da se opraštamo ili šta već kako. I onda smo seli i rekli, pa ne ide da ovako završimo. Ajmo da popravimo utisak na svetskom prvenstvu. Španije 2013. Tako? Španije 2013. I onda smo krenuli, da kažem, u tu operaciju, Španija 2013. Nažalost, nisu se kockice sklopile i onda je to meni definitivno posle toga... Šta je nedostajalo tada? Pa, znaš kako, nekako mislim da smo još uvijek bili pod utiskom olimpijskih igara. Znači, mi smo olimpijske igre, tu prvu utakmicu protiv Španaca otvorili fenomenalno. Fenomenalno, znači, onako pod utiskom još evropskog prvenstva, puni samopouzdanja, mi smo vodili na 15 minuta do kraja, vodili smo 7 razlike. Znaš, 7 razlike i ti dozvoliš da izgubiš utakmicu bukvalno napravili su nam 7-0 seriju, nemam pojma ni ja. Sad, da li sad ulazimo u detalje, da li je trebao da se uzme time out, nije trebao, da li ovaj trebao ne, kompletna odgovornost je na nama, dovoljno smo iskusni bili i mi kao igrači koji smo bili na terenu da ne dozvolimo da dođe do toga. Jednostavno je došlo i od tada su kola krenula nizbrdo. Znaš, onda smo imali još posle teže protivnike, igraš sa Francuzima i moraš da se vadiš na nekim utakmicama koje nisu u tom trenutku realne. I mislim da smo nekako bili još uvek u tim nekim momentima, mislim da u glavi nismo bili na nivou da prelomimo to kad su ti neki bili trenuci
gde se lomila utakmica. Nismo znali, recimo konkretno pričam za Španiju, da je prelomimo, da ode u našu korist, da bi napravili neki bolji rezultat. I onda sam ja posle te 2013. godine jednostavno sam pre svega teo da budem pošten prema sebi, da kažem da nisam više u mogućnosti da dam 100% sebe reprezentaciji, što bi ja nekome tu zauzimao mesto ili šta ja znam. I onda sam se nekako, kako bi ti rekao, već sam bio rešio da je to to. Onda se desila situacija da je posle bio je Ljubav Ranješ. Je bio... Onih 7 dana, 8. Tako je, pa me on me zvao kao mnogo mi je bitno da napravimo tu, da ja sam rekao, ok, ajde, za to toliko, međutim, onda mi se desila povreda, pa je onda došao Matke, ja sam ponovo nekako mi se javila, da kažem, želja jer nekako sam ostao nedorečen, znaš, i onda rekao, ajde, možeš da daš još reprezentacije. Pa ne znam, nekako sam, kažem ti, taj me mučio me taj neki, imao sam osjećaj da sam sa reprezentacijom završio sa nekom negativom. Znaš, osjećaj taj. I onda sam gledao gde mogu da popravim taj utisak, znaš. I onda posle kad je Matke došao, međutim, to je bila greška. Znaš, to mi se kasnije pokazalo. Greška u smislu, jednostavno čovek tad kad sam presekao, to je trebalo da bude to. To je trebalo da bude, jer svako... U prevodu ne vraća ti se... Ne, tako je, znaš. I u stvari to mi se vraćalo gde sam ja posle još sa nekim gorim sve nekim utiskom završavao, gde je bilo to što se desilo, gde smo od Čeha ispali, gde smo ih u Nišu dobili 7 razlike, tamo izgubiš 10 razlike i o čemu mi da pričamo, znaš. I onda nismo se kvalifikovali za Katar, tako da mi je to neki onako gorak ukus ostavilo i to je onda bilo, da kažem, definitivno. Ovako, biraj, hoćeš da idemo Zvezda, Šamberi, Melsungen ili Melsungen, Šamberi, Zvezda? A kako hoćeš, sve mi jedno. Ajde ovako, došao si iz Prokuplja u Beograd, pričao si i... Iz Kruševca sam došao. Da, bio sam iz Prokuplja, igrao sam prvo, znaš kako ja sam počeo... Ali hoću ti kažem, došao si iz sredine u veliki grad. Hoću ovo da te pitam. Nije toliko rukometno pitanje, ali me jako zanima psihološki prilagođavanje na novu sredinu, na veliki grad, na u tom trenutku jako bitan klub na rukometnoj mapi. Znaš kako, ja sam bio u Kruševcu, gde je opet bila neko moje prvo odvajanje od kuće. I iz Kruševca sam došao u Zvezdu. To je sve nekako bilo, sad moram ti ispričam kako se to sve izdešavalo. Znaš, ja kažem ti, ja u životu vezujem neke stvari gde se ništa ne dešava slučajno. Ja sam bio u Kruševcu godinu dana, Dragan Đukić je bio trener ženske ekipe. I u nekom trenutku, pred kraj sezone, on je meni rekao da on više ne ostaje tamo, dolazio naravno da gleda utakmice, pratio me sve i on je trebao da bude trener Sever Kožateksta, tada iz Subotice. Jel bi ti došao, ja bih volao, hoću, super, to je jedan, da kažem, viši nivo u odnosu na napredak. Međutim, dešava se bombardovanje, situacija već kroz šta smo prošli i ja u novinama čitam da je Dragan Đukić postao trener Zvezde. Zašto je ovo pričam? Zato što ja sam kroz karijeru radio sa mnogim trenerima i od svakog trenera sam gledao da pokupim ono najkvalitetnije i taj neki moj razvojni put od Dragana, Zorana Ivića, Cveleta, posle Gardanu, Šamberiju, pa ovamo u Nemačkoj i Mihael Roth i još koliko je tu bilo trenera, ali Dragan Đukić je neko ko je a sad ću da ti
ispričam zbog čega je on jako bitan za moj neki, da kažem, rukometni put i najbitniji. Tada je meni zazvonio telefon, fiksni, kući sam bio, on me zvao i kaže, Nenade, sutra sedaš u autobus, dolaziš sa Ćaletom za Beograd, potpišeš ugovor, možda se ispratio, ja sam postao trener Zvezde, ja slušam samo što mi nije ispala iz ruke, razumem? Znači, ne očekuješ uopšte, znači, ništa mi nije bilo jasno. Ja sam tako seo u autobus, došao, Rade Radojević je tada bio predsjednik rukometnog kluba, otišao kod njega, ja rekao, ali ja imam ugovor, rekao, sa Napretkom, još godinu dana. Ništa ti ne brini, sve mi to završamo sa njima, potpiši ugovor. Ja kažem, dobro, ako je tako, potpisao ugovor i kreću pripreme. Ja dolazim tu, fasciniran, znaš, grad Beograd, pružati puno mogućnosti, znaš, i sad mi otišli na pripreme, bili smo u Grandu, na Kopaoniku, a tada u Zvezdi Johnny, Vladica Stojanović, Bleča, koji još bio, Deni Anđelković, Koja na krilu, Nikča, Ćuruvija, vidi, brutalna generacija. Znaš kakva ekipa, pogotovo sve sami juniorski reprezentativci. Znaš, ja sad došao tamo, znaš, krenuo mi na pripreme. Majko mila, taj kop. Te pripreme, znači, vidi, ono što se kaže, Bogu dušu, Bog je neće vrti. Plačem, ne mogu ništa. Ja gledam ove, znaš, oni se muče, ali oni gaze, oni guraju, vidi, ja ne mogu ništa. Majko mila, borba sa samim sobom. Znaš, počeo sam da sumnjam u sebe, znaš, šta ja radim ovde? Znaš, ne pripadam, jednostavno ne pripadam. I desila se situacija, dnevni odmor, i ja sam trebao sad, bio sam sa Blagojem, levo krilo iz Lazarevca je tada igrao, bio sa njim u sobi, on nešto da li nije bio u sobi ili je ušao ranije, pa zaključao, pa nema, ja ne mogu da uđem u sobu. Ja sedim onako u hodniku, vrate, kiks, Đuka nailazi, vrate, gleda me u hodniku. Šta radiš to? Ja rekao, ne mogu da uđem u sobu. Kaže, ću ja tebe za Prokuplje da vratim. A ja u trenutku misli se, vrati me, molim te, spasit ćeš me. Majke mi, znači, katastrofa. Kaže, ulazi u prvu slobodnu sobu da te ne gledam to. I ja, u sobu, ne znam koja je bila otključana, i tu bili Dugi Osmajić, koji je još bio Nikča, da li je bio Baklava. Ja kod njih, i šta ću, prođe dnevni odmor. I ja, posle toga, završili šta smo imali sve, prvi trenutak, ja kod Dragane, možemo, rekao, da popričamo, kaže, izvoli. Ja njega pitam, rekao, Dragane, što ste vi mene doveli ovde? Znači, ja vidim, ne mogu, jednostavno ne mogu. I on mi u trenutku, kao da je očekivao da mu priđem i da ga pitam. Znaš, i sad šta je u tom trenutku, koju sam ja sreću imao? Ja sam imao sreću da ti neko kaže ono što jeste trenutna situacija, znaš, što se danas u sportu, nažalost, pogotovo u mlađim kategorijama, znaš, nemaš ljude koji mogu da decu usmere, da im kažu to su stvari na koje trebaš da obratiš pažnju, nema pojma nije. I on je meni samo rekao, vidi, svi ovi momci koje ti vidiš sada ovde oko tebe, oko sebe, oni su negde blizu svog nekog maksimuma. A ti si, kaže, negde tek na 50% svog maksimuma. I kaže, kad dođeš na 100%, onda mi da vidimo gde si sa svojih 100%. Znaš, i meni je to takav restart bio. Znaš, ti prihvataš da nisi na nivou. I onda, trening. Đuka je zbog lošeg starta, on je, da kažem, brzo jako dobio... Se sećaš tih priprema, je li bilo nekih trenerskih fora, otprilike trčanja do iznadoblosti? Vidi, znači, ono što mi je mislim, upečatljivije bilo i što se sećam toga, ne baš sa velikom radošću, izlazimo iz Granda i sad, ne znam, brdo neko negde gore, znaš, i sad Sava Grlja je tada bio pomoćni trener i Đuka dolazi, kaže, vidite gore, Sava Olicki, ovakav. I gledam gore, aha, okej. Aj, kaže, gore i nazad. I sad ti, brate, ideš, i dolaziš sad na nekih 50 metara od Save, ti puzeš ovako, ne možeš, to je ovakav uspon, znaš. Ja se ti nekako dođeš.
treba se vratiti, druže. Ja, ono dole, ono kvadriceps, ti vriš, tim ja vrište kolena. Ma vidi, znači pakao, kažem ti, meni su te pripreme... Jesi imao animozitet prema pripremama, generalno pripremnom periodu? Ne. Ne tom, nego generalno ovako? Ne, nikad problem sa pripremama nisam. Ja sam čak uvek pred svake pripreme i posle kad sam otišao iz Zvezde i pre toga, ja sam uvek minimum 2-3 nedelje pre početka, ja sam već kretao sa treninzima, znači nikad nisam u smislu bio da sam bio lenj nešto ili to, znači čak sam, valjda me je to i da kažem, uvek nisam imao problem. Ja evo i dan danas, sad sam, sa trčanjem, izbacio sam trčanje, ali sam, recimo sad kao fizičku aktivnost ubacio brzi hod. Ja sad uzem pa idem šetam po 10-15 km šetam, znači bez problema, znači nemam problem, nisam imao problem s tim. Ja se sjećam, ja dok sam igrao, nešto da kažeš, rukometno i pripreme Dimitrovgrad, ne znam koje godine bilo. I mi napravimo neku glupost, naravno, deca. Teren bio onaj otvoreni napolju, neka čudna podloga, trčanje do iznemoglosti. Ali ajde, mi smo dobili znak od trenera dok li trčimo dok se ne čuje voz. Nedelja, stvarno, a teren ovako, znači ovo je teren, ovde je prug. Niko od nas nije znao da nedeljom voz ne prolazi. Tako da, zato te pitam za trčanje. Trčanje mi je preselo, otprilike nikad više u životu. I Ćira, moj trener i svi ostali rekao, idem ti trčanje, da, tako da, šalu na stranu, zato te pitam. Nisam, stvarno, što se tiče treninga i trčanja i svega, znači sve što je bilo vezano za to, stvarno nisam imao neku odbojnost. Jednostavno sam bio svestan, ali valjda mi je Dragan otvorio oči u tom trenutku da sam morao jednostavno da prihvatim to i da radim više od ostalih. Znaš, tako da sam ja i pre treninga i posle treninga uvek nešto radio, trenirao i eto. Molim te, kratko još da se zadržimo na Zvezdi, samo da ispričaš anegdotu. Smejali smo se kad smo sedeli sa nekim našim prijateljima u jednom kafiću, kad si pričao kako si prošao u Crnoj Gori, ako se ne varam, protiv Lovćina. Samo to ispričaj i tu ćemo zatvoriti poglavlje Zvezde, idemo na Šamberi. Znaš kako, ja tu godinu u Zvezdi, početak je bio takav da nisam baš zbog ovoga, pa sam igrao dvojnu. Na dvojnu sam bio u Kruševcu. I ono što se kaže, dok jednom ne smrkne, drugom ne svane. Znaš, derbi je bio prvo protiv Partizana na Banjici i tad se moj prijatelj Dugi Osmajić na zagrevanju povredio. Leđa ga nešto ušinula, ko će, aj ti, i ja tu odigram utakmicu, mislim, najbolju u životu, pazi, Partizan, Perun, da li je bio... Beli na golu. Ne, da li je bio Pulje, Slagaću ti je čak bio Miki Radosavljević. Bio Manda, bio, ne znam, vidi ekipa, znači ekipa koja sa Cetinjem igra za šampiona se bore. I kako se zove, od tada ja već sam, posle toga nikad nisam više seo na klupu. Znači od tada kreće gde sam samo, bukvalno i juniorska reprezentacija i sve ide u nekom, baš onako brzo, ali u usponu. I sad dolazi Crna Gora, gostovanje, mi sad da bi smanjili troškove, u 3 dana smo imali prvo Berane, pa Cetinje. Aj, preživeli smo mi nekako, Berane, znači, vidi, atmosfera, ali pazi, ti kad prođeš kao klinac kroz sve to, onda ti je sve ovo posle, vidi, smešno posle. Ja kažem, meni je drago koliko u tim trenucima mi nije baš bilo prijatno, ali ti kad vidiš šta si sve prošao kroz to i koliko je to meni značilo sutra u životu, ne samo vezano za sport, nego generalno, kad ti neke situacije u tim godinama proživiš, vidi, to je takvo iskustvo, to je takvo, ono što se kaže čeličenje, da ne mogu da ti objasnim. I sad mi iz Berana krećemo ka Cetinju, to je, u stvari, prvo smo vozovima, kad smo putovali, to su vozovi bili tada, vrati, znači, i tada su bili sačuvani, Bože, a ne znam sada. Mislim, na toj relaciji, sad ovo, Novi Sad, Beograd, ovo svo... Tad ste putovali Beograd-Bar, tako je, i sad mi idemo ka Cetinju i vidiš, ja sam imao jednu u glavi, pošto sam vratno amneziju imao u trenutku, jednu verziju kako se to desilo, pa sam čuo i drugu. Sad koja, ja ću ti ispričati ono čega se ja sećam. Krenula utakmica,
I sad mi igramo i poluvreme mi ubijamo, razumeš, vodimo, ne znam, 7-8 razlike vodimo gore, a gore Đuka, Ratko Đurković, slagaću te, znači, ekipa, brutalna ekipa. Nema šta mi da tražimo tu protiv njih, znaš. A mene krenulo, ja igram ko ludi, znaš. Sad mi, izlazimo početak drugog poluvremena i sad je... Ste vodili na poluvremenu? Vodili na poluvremenu, ne znam, 7-8 razlike smo vodili. Frka, razumeš, kako mi vodimo klinci, razumeš. Sam početak drugog poluvremena, razvijamo neku polukontru, i ja sad, kako sam napadao po levom beku, oni su igrali onu 3-2-1 zonu, ali oni i u povratku, oni su tu ostajali duboko, znaš. I sad pred njeg igrao Pujović, levo krilo. I sad ja pravimo, razvijamo polukontru i ja sad već gledam, napašću između prednjeg i halfa, ako me Puja spoji, prednji ako me spoji, pakujem srednjem beku, pravimo višak tamo i to je to. Spojio je on, brate. Ali vidi, on je ovako, znači, bukvalno, on nije gledao ni loptu, ništa, on ovako je uleteo, znači, u mene, ja to, znači, nokaut klasičan. I stvarno sam pao, ozbiljno sam pao, znaš, ali sam ja brzo, došao sebi i sad ja kažem, dobro, ali ja nisam u trenutku stigao ni da odreagujem. Pazi, njihov fizioterapeut je uleteo, stavlja mi čovek kragnu oko vrata, iznosi me, ja rekao, dobro mi je, ne, nije tebi dobro. Ja kažem, dobro je, sve okej, stavi mi, ne možeš. Brate, oni su mene spakovali u auto, Podgorica, urgentni centar, brate, i to je tako. Ni kriv, ni dužan se završio. Vidi, mi smo izgubili tu utakmicu, ne kažem ja da bi se bilo šta promenilo i da sam ja ostao da igram tu utakmicu, znaš, ali do kraja, ali kažem ti, eto, to su takve situacije bile gde smo mi posle, mislim, plakali od smeha. Dođeš, kaže, ne možeš, ajde, čao, i to je to. Kako je došlo do Šamberije? Do Šamberije je došlo, ja sam imao tada jako uspešnu sezonu u Zvezdi, osvojili smo duplu krunu, ali sam ja stvarno želeo da ostanem u Zvezdi, da igram Ligu šampiona. I sećam se, Deni je tada već bio u inostranstvu, pošto smo mi ostali u kontaktu sve vreme i kad je on posle bio i u Švedskoj i u Segedinu i gde je sve bio i Deni me je tada kontaktirao da ga je zvao Bahti Ong, čuveni menadžer, i treba mu profil taj, on je rekao imaš Nenada, kako se zove, njemu je to super bilo, sve svidalo se i on je meni čovek odmah dao ponudu Šamberije. Ja sam želeo da ostanem u Zvezdi, bio sam tada na Marakani, bio je tada Joca Šurbatović, mislim da je bio predsjednik kluba, slagaću te, bio je Cvele kao trener i bio je Jaran, mislim da je Jaran bio sportski direktor, da sad ne grešim koja mu je funkcija bila. I uglavnom mi smo tada u Zvezdi imali neke kategorije igrača, znaš, sad igraš, ja sam recimo tada igrao za 800 € lupam i sad kroz ostvareni rezultat tokom sezone premira se sad koliko šta i ti sad koliko možda izađeš, nema pojma ja. I ja sam imao ponudu Šamberije, ja sam poneo ugovor sa sobom, znaš, da ne bude sad ono da ja sad nešto tvrdim pazar ili nemam pojma ni ja. I ja sam tada u tom trenutku rekao njima, evo, vidite ugovor Šamberija, dajte mi 2000 € i ja ću da ostanem u Zvezdi. A to je bilo duplo, čak i više od duplo manje nego što sam ja imao u Šamberiju ponudu. Znači da ne bude sad ono, znaš, da ja sad, dajte mi, rekao, to i ja ću ostati u Zvezdi. I meni je tad Jaran rekao, sine, znaš ti šta je za nas, kaže, 2000 €. On to kad mi je rekao, meni su suze krenule, znaš, baš mi je teško palo. Ja sam se u stvari veče pre toga, pre nego što sam otišao, čuo sam se sa Cveletom i njega sam prvo obavestio, pošto smo imali, onako, izgradili smo za tih godinu dana koliko smo sarađivali super odnos. Ja sam prvo njega zvao i obavestio da mi je stigao ugovor.
Znači da mi je stigao ugovor Šamberija i da moram da dođem sutra do kluba da vidim šta i kako je. I onda je otišli smo, ja sam njemu već ispričao i on je rekao ja ne mogu da odlučujem o tim stvarima, dođi sutra do kluba, doći ću ja i onda ćeš da kažeš šta imaš i to je to. Tako da mi je u tom trenutku jako bilo teško, jer sam, eto, ja kažem, ja sam od malena navijač Zvezde, taj klub gledam sa posebnim nekim emocijama i tu nije bilo pitanje uopšte para, da ću ja zbog para da odem u Šamberiju ili ne. Gde pričamo o Šamberiju, ne pričamo sada o nekom klubu, da ne omalovažavam nikom. Tako je, ali to je, znači, vice šampion Francuske. Koje je to godina? Ti dobijaš 2003. To ti je 2003. na 4. 2001. šampioni, posle toga vice šampioni, pa ti dolaziš u klub. Tako je. Znači, ja sam 2003. na 4. otišao tamo. Da, ti si propustio onu utakmicu sa Celjem, Zvezda, Liga šampiona, Banjica, čuvena utakmica. Tako je. Gardan trener, da. Šamberija, Jackson u jednom trenutku, Richardson, pored tebe. Znaš kako, sad kad vratim film, možda je to i za moj neki dalji razvoj moje neke karijere, možda bio i pun pogodak. Koliko god meni tada u tom trenutku bilo teško, što ne ostajem u Zvezdi, ali pokazalo se kao pun pogodak da sam imao u početku malo problem da se adaptiram. Neba Stojinović mi je tada mnogo pomogao, on je već bio, ja mislim, 3 ili 4 godine već je bio u Francuskoj, u Istru, onda je došao u Šamberi i mnogo mi je pomogao. I dan danas smo i prijatelji. Da, jako sam ga brzo. Pa, ja sam inače imao u osnovnoj školi, sam imao i u srednjoj, posle nešto malo, a nisam ja sad to nešto, ali... Oni prave uslov kao nemački klubovi, obično, da ti daju otprilike... Daju ti vremenski period, da naučiš. Tako je. I moraš da se snalaziš. Tako je, moraš da se snalaziš i to je to. Imaš 3 meseca, vidi, nije to sad nešto ekstremno, oni ti daju, normalno je da za 3 meseca naučiš te neke osnovne stvari koje se koriste tokom igre ili akcije neke, znači to je osnovno, ne traže oni sad neku komunikaciju, ne znam na kom nivou, ali jednostavno je to bilo tako, znaš, i onda, kažem ti, imao sam taj problem malo, jer velika je razlika u kvalitetu, iako sam ja mislio da je tada naša liga, kad sam otišao tamo, ti vidiš koja je to razlika, znaš, to je ono i za danas, što pričam za naše mlade igrače, gde prave jako pogrešne procene u smislu liga, klubova i to ih košta da se oni posle godinu, dve vraćaju kod nas. Razlika je ogromna u kvalitetu. I zato treba ići postepeno, gledati gde ćeš ti da dobiješ šansu da igraš, a ne da ćeš da izmeniš 1000 eura više ili manje. Ako si pravi, razvijaš na pravi način, ti ćeš da ih uzmeš. Zato što ćeš trajati 10-15 godina i ti ćeš da nadomestiš to što misliš da si možda u tom trenutku nekom prvom izgubio finansijski. I Gardan mi je, ja kažem, ja sam otišao iz ove lige gde sam ja ovde bio 7, 8, 10, 12, spakuješ bez problema, znači dođem tamo 2, 3, 5 kad dam, to sam slavio, čoveče, tokom priprema majke mi, znači ja sad gledam, čoveče, šta je ovo, znači, i opet sam imao sreće gde pričaš sa njim, on kaže, vidi, nisam ja tebe doveo i ja očekujem od tebe odmah da mi ti praviš ovde razliku. Ja sam video u tebi nešto što mogu da dobijem. Razlika je velika. Dobrodošao u realnost. To što si ti zabijao tamo 10, 12, to mene ne zanima. Bukvalno mi tako rekao. To mene ne zanima. Ali imaš nešto što mislim da može ovde, možeš ovde da pružiš. I tako se i pogodilo. Prva utakmica, sećam se, otvaranjem igramo kući protiv Villerbana. I ja odigram utakmicu. Tad sam zabio 8 komada i to je to, znaš. A tokom priprema sam se mučio. Onda kažem ti, ide to sve. Ja sam posle 8 meseci, posle 8 meseci dobio produženje ugovora na još 2 godine. Ja kaže, sad čekaj bre, sad posle 8 meseci ovo, kaže, ti si meni sad pokazao da ti ovde možeš. Znaš, ja sad mogu ti ponudim ugovor, mislim, bez problema, znaš. Ali, opet kažem, imao sam sreće. Valjda sam je negde zaslužio, zaradio da neko da je drugi možda pa te predstav, kaže, dečko, nisi za ovo bre, nisam ja tebe doveo ovde, razumeš, da te čekam ili nešto ovo, I što kaže, ili jesi ili nisi. Znaš, tako da sam stvarno imao sreće što se toga tiče, a posle ovo sa igračima s kojima sam tamo igrao, to je... Neverovatna ekipa koja se borila sa Montpellierom
šampionsku titulu. Čak ste u nekim periodima znali da budete i ispred Jest. Montpellier, ali očigledno je taj uticaj Patrisa Kanajea i ta generacija, zapravo je to generacija koja počinje Karabatić i tako dalje. Karabatić je u stvari te godine kad sam ja došao, on je sledeće godine već otišao u Kiel. Znači, to je ta godina kada je već otišao. Znaš kako, ja sam recimo imao sreće da u tom Šamberiju igram sa jednim Štefanom Štoklenom, koji je tada u tom trenutku bio najbolji desni bek, pa ode u Japan, razumeš, ili nemam pojmanja. Jackson Richardson, Daniel Narcis, Eduard Moskalenko, čuveni ruski pivot, Stučkino, ta generacija, znači, ali znaš kakvi su to igrači, to je pakao, znači, to da igraš sa njima, to je... Šta najviše pamtiš, evo, na primjer, Jackson, kažeš? Jackson i njegovu veličinu. Evo, to poredim, recimo, kao što je Novak ostavio utisak na olimpijskim igrama. Jackson dolazi iz Pamplone i sad predstavlja se tu na treningu, upoznaje se sa svima i sad mi krećemo, treniramo ovo, ono i prođe neki period, 10 dana i on mene posle nekog treninga kao dođe da popričamo, znaš, ja sedim, pričam, Jackson Richardson mene pita šta meni odgovara u igri sa njim. Kako da on meni, znači on mi kaže, reci mi, hoćeš šta da ti da, pošto on igrao srednjeg beka, ja levog tada u tom trenutku, kad hoćeš, u kom trenutku, da ti napravim ukrštanje, da ti dam loptu, da ovo, da ono, znaš, ja stao gledam, Jackson, čekaj, da se uštine, Jackson pita mene, znaš, ti vidiš u stvari šta je veličina, znaš, tako, i onda je sa njim bilo mnogo prosto da igraš. Ti njega pustiš da odradi sve, i samo čekaš negde gde će on tu ruku da zavuče među 4 igrača i ovako da ti ostavi, ti samo ako si pametan pratiš i uskačeš i samo tamo negde ubacuješ i to je to. Znači, to je toliko bilo prosto da se igra sa njim, da je to fenomen. Je li Melvin sin tada bio... On je bio, ovakav, on je sa loptom dolazio, ne možeš da veruješ, znači on taj mali je dolazio non stop posle pre utakmice, posle utakmice trening. On je stalno tu loptu nosio, ubacivo. Ja sam znao ako ovaj mali, ako ovako samo posvećenost ovakva i izrasao je u vrhunskog igrača. Daniel Narcis, isto, razumeš, te godine recimo kad je Daniel došao iz Gummersbacha u Chambéry, ja sam imao ugovor još godinu dana. I mi smo tu negde na polusezoni, pred kraj polusezone, imali smo polufinale stajali smo, imaju oni kup francuski i kup lige. Bili smo u polufinalu gde se polufinale igra, kako se zove, u Albertvilleu, kod nas je bilo, znaš, tako da imali smo bod prednosti u odnosu na Montpellier i tu je bilo, mislim da su nam dolazili. Znači imaš neke šanse da negde neki trofej, kako se zove, uzmeš. Ja i on smo funkcionisali fenomenalno. Znači stvarno smo fenomenalno. Šta je tajna Narcisa? Pitam te direktno. Cela Evropa, ceo svet zna da Daniel Narcis igra fintu 1 na 1, raširi se verovatno neko odvlačenje, ostavi se izolacije, on može da napadne dvojku ili peticu u tom trenutku svakom i svi znamo da će on da igra 1 na 1 i nikoga nikad nije sačuvao. To je talenat. To se rodi čovek sa tim, to se ne uči. Znaš, imaš ti mnogih koji su pokušavali da tu njegovu fintu iskopiraju ili šta ja znam, ali jednostavno to je ti ja. Ja sam znao milion puta na treningu, znaš, pošto kod Francuza je to bilo, znaš, stave kolonu i ti ideš 6-9, jedan i njih 20 dođe i 1 na 1, znaš, i sad pogine i ovaj napadač, pogineš i ti kao odbrambeni, ti ne možeš njega. Ja nisam mogao njega 1 na 1, znači ja sebi, on ide pravi, ja kažem, ne reaguje, znaš, jer on tebe pomeri da se ti, znaš, kako on napravi ubedljivo to, ti sad ako sebi iskontrolišeš, da ne odreaguješ da se pomeriš, ti ga hvataš bez problema. Ali ti ne možeš tako ubedljivo to uradi. Ja samo se ne pomeraj se. I onda on me pomeri, ja kažem, ili je on mnogo dobar da sam ja glup. Da ne mogu sebe da iskontrolišem, znaš, ali jednostavno ne možeš. Kako je reagovao? To znam da si mi jednom prilikom ispričao kada si odlazio. Da si s njim popričao? Jeste. Bili smo, igrali smo EHF kup protiv Zrenjanina. I znam da smo putovali avion, pa onda autobus i dolazili smo tu protiv Proletera da igramo. I ja sam u tom trenutku, isto je bila priča. Znači, kao sa Zvezdom što sam imao sam sa Chambéryem. Stigla mi je ponuda Melsungena, duplo jača finansijski nego što sam ja u tom trenutku imao tamo. Ja sam tražio 10% od 20, recimo, da mi podignu ugovor, oni nisu mogli i ja sam potpisao ugovor sa Melsungenom. Međutim, ja sam trebao od juna meseca 2008. da idem u Melsungen.
Međutim, ovi iz Nemačke su zvali i pitali da li mogu da odmah da plate obeštećenje ili šta ja znam, da dođem na polusezoni. Ovi su iz kluba prihvatili, bilo je, mislim, nekih 50.000 je bilo obeštećenje, gde je to njega onako pogodilo u smislu jurimo nešto, ali vidi, ja u tom trenutku mogu i da razumem klub i ljude koji vode klub. U kom smislu? Tebi se nudi mogućnost da uzmeš dobro obeštećenje, da skineš jednog igrača sa platnog spiska, a nemaš garanciju ako ostane da ćeš osvojiti nešto, tako? A ovo ti je zagarantovano. I možda je njima u tom trenutku finansijski nešto to značilo, nego da kažu, ma ne treba nam to, idemo do kraja sezone ovako, razumeš? I taj generalno odlazak iz Šamberija, pogotovo Mariji mojoj je mnogo teško pao, znači 3 dana plakala. Tek nam se rodio Aleksa. Aleksa se rodio u oktobru, mi smo već u januaru 2008. On se u oktobru 2007. rodio, mi smo u januaru 2008. već bili u Nemačkoj. Znaš, tako da... Što ti rekao Narcis? Pa nije mogo da veruje jednostavno. Nije mogo da kaže, ja ne mogu da verujem, znaš, da oni tebe puštaju sad kao... I on je to njima otvoreno rekao, pričao je sa njima, međutim, jednostavno oni su... Ja sam bio jednom prilikom samo u Parizu i srećom i uz neke prijatelji otišao da gledam Pariz protiv Dinama iz Bukurešta, tad je Kukić igrao za Dinamo i on mi nekako sredi karte preko tadašnjeg pomoćnika Raula Gonzalesa i sad ja na tribinama u nekom onako lepom delu Kubertan dvorane i onako VIP ulaz, sve je super, posle utakmice, druženje, Narcis, pored mene, gledam čoveka, ne mogu da verujem, ko što ste ta neka vaša generacija, meni idoli, prosto imaš i neke u inostranstvu. I ja rekao, ta devojka s kojom sam tad bio u vezi pored mene, rekao, telefon, izvoli da me slikaš. I ja prilazim onako bojažljivo, on je meni pristupio kao da mu je prišao, eto, Nenad Vučković koji mi je igrao u nekom trenutku, mi smo se ispričali par minuta, nije to 15, to je bilo 3-4 minuta, ali on saslušao kao da sam ja u tom trenutku najbitnija stvar koju on treba da sasluša, prosto neverovatno sklop. Vidi, to su ljudske veličine pre svega. Znaš, ti vidiš, ja kažem ti, kroz saradnju sa njima, imao sam prilike stvarno da upoznam njihove pre svega ljudske kvalitete i to je ono što je njih činilo sutra, što njih je činilo u stvari velikim igračima. Znaš, tako da... Melsungen, 10 godina? 9,5. Kapiten, Nemačka, Bundesliga, ako se ne varam, 2 puta Final Four kupa. Final Four kupa, 2 puta EHF kup. Šta je više? Mislim, okej, moglo je više da se osvoji liga, to nije sporno uopšte, ali je li si ispunjen bio tih godina u Melsungen? Jes. Znam kako te doživljavaju tamo, Yes. sad imaš i dalje kontakt sa damom koja je zapravo organizator cele te strukture rukometnog kluba i naravno glavnog sponzora kluba. Kako funkcioniše taj klub? Šta je tajna Melsungena? Znaš kako, Melsungen je pre svega malo mesto. Ima nekih 15.000 stanovnika, B. Braun firma je, oni kažu svi, Melsungen je najbogatije i najpoznatije selo u Nemačkoj zbog B. Braun firme. B. Braun firma je institucija, znaš, to je svetski brend. Svetski brend i Barbara Braun, vlasnica firme, gde je ona vodila računa o klubu, sada se malo povukla zato što je u godinama onda imala zdravstvenih problema, sad se u zadnjih par meseci malo povukla. Inače, ona je vodila računa o klubu sa njenim pokojnim mužem Martinom. Klub jedan koji ima neverovatne mogućnosti. Znači, neverovatne mogućnosti. Sad, ona je mogla da se vodi politikom kao što su se vodili, ne znam, klubovi poput Paris Saint-Germaina i ne znam ni ja, i dođe sad neko i odmah da 20-30 miliona i kao ja napadam Ligu šampiona, kupim sve najbolje u Evropi i to. Međutim, jednostavno žena apsolutno nije iz te priče. U kom smislu? Zato što ćeš ti tu ženu da sretneš četvrtkom sa Cegerom na pijaci u Melsungenu i u trenerci Melsungena. Znači, tako jedna prirodna žena, toliko na zemlji, ne pričamo o milijardama, ne pričamo o milionima njihovog, da kažem, bogatstva ili šta ja znam.
I ja kad sam došao tamo, meni su oni ostavili onako, baš onako neki lep utisak, iako sam, iskreno ti kažem, kad sam došao, malo naš Šamberi je bio onako, posle Beograda, Šamberi je isto bio gde sam došao, a tek posle toga kad sam došao, ali dobro, znaš, vremenom, znam zbog čega sam tamo došao, znaš, onda imaš neke druge prioritete, onda sam vidio da je kvalitet u stvari života, odrastanja deteta u maloj sredini, znaš, da te svi znaju, znaš, kad si često na putu, pa ti Marija mi ostane sama kući, pa znam da uvek može da računa na nekoga ko će da joj pomogne. Tako da te neke stvari i sve to je negde kod mene bio neki prioritet. Znaš, jer ja sam već bio u nekim godinama, ja sam sa 28 došao u Melsungen. I imao sam ja, posle 3-4 godine odigrane tamo, imao sam ja ponuda da promenim sredinu, znaš, da odem u neke klubove koji su jurili neke trofeje. Smiješ da kažeš, ko te je tražio? Ne, pa imao sam tada u tom trenutku, je recimo Berlin je rastao, znaš, i onda je bio Berlin, u jednom trenutku je bio Flensburg, Geppingen, Petković tamo trener godinama, sa njim non stop su čuli on buraz, da dođeš, da ono, znaš, tako je bilo, međutim, jednostavno se nije poklopilo, zato što šta god da sam imao, kad god sam imao prilike onda da sednem ja sam isključivo sa Barbarom i sa Martinom pričao, oni jednostavno nisu postavljali pitanje uopšte da ja mogu da odem negde. Znaš, ne, ti ostaješ ovdje, da ideš ti kao, znaš, ne ideš to, znaš, i onda kažem ti, vremenom imaš neke druge, Pa prosto prioritete života. Prioritete, tako je. Znaš, ja onda sam gledao, znaš, sada ko odemo ovamo, onda opet nisi kući, non stop putovanje. Ja i ovako nisam bio kući, znaš, sam osetio sa Melsungenom kad smo igrali 2 puta Evropu kad smo igrali. Ti nisi kući po 10-15 dana, kažem ti, znaš, avion. Pa igraš u Hamburgu, pa letiš za Poljsku, pa ideš, ne znam, nija, pa se vraćaš, znači, to je pakao. Naš autobus, avion, u nekom trenutku mi se sve to smučilo. Znači, onda sam rekao, okej, super, ovde nam je okej, nemam potrebe da menjam, da eksperimentišem ili bilo šta. I stvarno taj klub, ja za taj klub kažem da mi je, pogotovo Melsungen, kao Melsungen je moja druga kuća, znaš, ja i taj klub ću uvek nositi u srcu, ono što se kaže, i drago mi je evo da su konačno krenuli da idu u nekom dobrom pravcu, jer mislim da oni sa svojim finansijskim ulaganjima u proteklih nekoliko godina bi trebali da se tu negde u top 5 Bundeslige uvek da budu. Sam gledao, Rot je bio dugo, u smislu ima neki kontinuitet. Da. I evo Parondo je sada produžio ugovor do 2027. Znači, postoji neko poverenje da bi mogao da se napravi određeni kontinuitet iskorak. Ja se iskreno nadam, mi smo imali, da kažem, u vremenu u tom kad sam ja bio u Melsungenu, mi smo imali najveći uspeh u istoriji kluba da smo bili 4. I 2-3 boda mislim da nam je falilo da budemo 3. da igramo Ligu šampiona. I oni nekako teže ka tome, s tim što su sada, od vremena kad sam ja bio, ulaganja duplo veća, imaš baš preozbiljno ulaganja. Klub je dosta porastao na organizacionom nivou i iskreno se nadam da će oni kroz koju godinu, da li u Evropi, da li u Nemačkoj, kup Nemačke ili titulu ili ne znam ja, ali bih voleo da vidim taj trenutak kad Melsungen osvaja jedan trofej. Protrčili smo dosta toga, prošli kroz reprezentaciju, Zvezdu, Šamberi, Melsungen, bilo je tu Vojvodina i Dinamo kada si se vratio, završio karijeru. Imamo jednu posebnu rubriku, ja sam to negde hteo da prekrstim i kroz tu prvu epizodu kada je Stanke bio gost u 7 veličanstvenih. Šta je ideja? Ideja je da mi ti na našoj čuvenoj tabli daš presek stanja kojih je to 7 rukometaša na svakoj poziciji plus trener, koji su na tebe ostavili najveći utisak, pravilo jedini uslov da si igrao sa ili protiv njih. Pa ako si spreman da to odradimo. Ajde, samo da popijem vode. Presek stanja smo napravili, pravila sam ti objasnio, 7 pozicija, trener, imaš iskustvo Francuska, Nemačka, sa evropskih prvenstava, dakle, igrač sa kojim si igrao ili protiv kojeg si igrao, dakle, ne vraćamo se u neku prošlost da pričamo o nekome o kome nismo svedočili. Od čega krećemo? Slušam te. Pa ajde od golmana. Tu mi je Omeje, neprikosnove. Zbog? Pa zbog svega, koliko je trajao, na kom nivou je igrao, šta je sve čovek osvojio, zbog njegove
harizme, volje, želje da igra, da non stop pobedi. Mislim, neverovatan, jedan sklop neverovatan. Sledeći? Sledeći ko mi pada na pamet je Nikola Karabatić. Levi bek, verovatno. Ili ti u onoj kategoriji GOAT ili najbolji? Da, za mene ne postoji nikakva dilema. Sad je stvar ukusa, znaš, ko šta, tu je Ivano Balić i šta ja znam, ali daleko od toga da Ivano nije rukometna veličina. Za mene lično, za moj ukus, Nikola, šta je osvojio, koliko traje, baš, znači, iz tih nekih razloga. Odbrana, napad, 200%, 300%. Iz neku sliku Messi u 36. i 7. Inter Miami, dakle, nije na svom najvišem nivou, Ronaldo je otišao Saudijska Arabija i dalje nije na nivou, Karabatić 40. godina, evropsko prvenstvo osvojeno. Da, pa osvojeno je, vidi, sad Liga šampiona, da li će pa olimpijske igre i čovjek završava, mislim. Sledeći? Sledeći, ajde, srednji bek, Jackson Richardson. A tu bi mogu i Lepgren da dođe. Prvi upisan, tako da... Levo krilo, desno krilo. Ajde, desni bek Kim Anderson. Dobro. Šta je specifično za Kima? Pa vidi, njegov pregled igre neverovatan. I isto, ajde sad da tu kažem, u tu kategoriju možemo da pričamo o Kire Lazarovu, ali opet kažem za neki moj lični ukus, obzirom da je Kim igrač koji je igrao u oba pravca, na vrhunskom nivou i isto šta je sve osvojio na klupskom, na reprezentativnom nivou, apsolutno igrač koji po meni sada, ako gledamo ove desne bekove nove generacije koje dolaze, nisam video da je još uvek neko blizu njegovog nekog nivoa. 3 pozicije su ostale i trener. Levo krilo mi je Gogi Sigurdsson. Mislim da tu objašnjenje nije potrebno. Neverovatan čovjek, jednostavno. Evo i to danas prenosi i dalje tu neku energiju, svu koju je kao igrač prenosi je sada na igrače u klubu, neverovatna energija, posvećenost. Ja sam čak imao prilike, sad skoro nešto sam bio u Gummersbachu gore par dana i bio sam i sa njim i gledao, znači, on je od ujutru u punom treningu sa njim, on sad može još da igra, tako da je stvarno čovjek, ono se kaže, institucija. Desno krilo su mi 2 Francuza za koja se lomim. Dobro, jedan je Abalo, drugi je... Anquetil. On mi je, ali nek bude Abalo. Abalo, on je nekako približniji. I ostaje pivot? Pivotmen Švarcer. Imao sam prilike da igram protiv njega još, ja kad sam došao u Nemačku, on je bio u Levenu. Dobro. I još tada taj je bio u godinama, znači... Teško sačuvati. Strašno. Znači ništa Aginagalde... Vidi, ja protiv Aginagaldea sam imao prilike malo puta da igram. Isto je vrhunski, kažem ti, ali za moj neki, da kažem, ukus je Švarcer. Ko vodi ovu ekipu? Tu ekipu vodi Claude Onest. Samo jedan od petorice francuskih selektora koji je od 86. bio na klupi te reprezentacije. I time možemo da završimo. Hvala ti na ovom gostovanju. Mislim da smo protresli dosta toga i da će gledalci uživati. Nadam se. Hvala ti puno. Hvala tebi.